šta je kod nas nešto što bi moglo kod vas da bude profit? Cilj je profit. Da se ne lažemo. Ima nekoliko stvari koje ja u umetnosti lično ne volim. Kad mi neko kaže kvalitetan koncert, šta to znači? Ja sam imao božanstvene koncerte, kažem, dođem čistačici, kažem, jao, jeste čuli divno, jeste bilo, ali ja ne volim Beethovena. Džaba. Mogao sam da se prostrem ovako da me svi izgaze, ona ne voli Beethovena, propala stvar. Kvalitetno u umetnosti nisam siguran da je pravi izraz. Kao što nije pravi izraz ni kad čujem profesionalac. Netalentovan je, ali je redovan na svim probama. Šta će mi on? Voli da peva, nemoj mu. Voli da peva, ali nije ga prijatno slušati. Ali je redovan na svim probama. Nema pomoći. Nova energija. Ja kažem, nije Narodno pozorište hidrocentrala ili termoelektrana. Energiju ili imaš, ili nemaš, ili praviš nešto od toga, ili ne. Horovic, Rubinštajn, sa 84, 5, 6 godina su pravili koncerte da ti pamet stane. Ono posljednje, kad kaže da, kvalitet, kao da mi u pozorištu pravimo automobile ili belu tehniku. Pa ćemo sad neku tehnologiju da primenimo, da dobijemo bolji kvalitet. To ne može. Tu je inspiracija, tu je talenat, tu je nadarenost, tu je improvizacija. Neki jako, jako važni elementi koji međutim također možemo primeniti i u biznisu. Pazite, ovo vam sve govorim sa pozicije čoveka koji je 10 godina vodio firmetinu. Nas u kulturi ima na budžetu 2300. Od toga trećina je u Narodnom pozorištu kod mene 10 godina.